rakija i roštilj. Mi danas pravimo srpski roštilj, sa nama je Filip Ćirić, čuveni iz restorana Homa koji preporučuje i Michelin. Reci mi, u čemu je tajna domaćeg srpskog mesa? Kako u čemu? U tome što mu znamo i istoriju i geografiju. Naravno, pa to je, znači samo domaće. Samo 100% domaće i sveže. A kaži mi, šta nam praviš danas? Pravimo jagnjeće ražnjiće. Jel? Čekaj, odakle je jagnjeta? Pa iz Pirota. Otkude bi moglo da bude? To. Jagnjeći ražići, vidim ovde patliđan, mirački sir. Jeste. I čekaj, to ćeš da zaliješ nekim sosom. Tako je, ali mediteranski twist mu dajemo. Malo kapara, inćuna, beli luk, peršun, maslinovo ulje i limunov sok. Sad ti prepuštam sofru. Hvala. Da nam napraviš, a ja odem da raspaljujem. Može. Evo. Krećemo od plavog patliđana, koji je blago ispečen, ne do kraja, dakle na pola. Ražnjić je pre upotrebe bio potopljen u vodi. I naizmenično 2 puta. Za dresing je potreban kapar, inćuni, beli luk, peršun, dodajemo ceđeni limun i maslinovo ulje. Treba da bude kompaktna, evo ovako, na ražnjić. Ide na grill. Zatim, još jednom ćemo dodati dresing preko svega kad bude pečen. A kada se ispeče, ovo jelo izgleda ovako. Gladna sam kao vuk, ne kao stepski vuk, nego kao srpski vuk. Možemo da probamo ovo. Može, ajmo Miro, krećemo od jagnjetine. Ovo je roštilj, ovo je jagnjetina pirotska sa miračkim sirom. Jeste i plavim patliđanom. A kako ovo izgleda i kako miriše. Fantazi. Ne da ti... Vidim ko da može ovoliko meso. Srpsko meso. I budimo i mi 100% naši. Čuvajmo našu Srbiju. Budimo odgovorni i očistimo sve za sobom.